Ljubav jača od smrti. Isidor i Ida Štraus bili su stariji bračni par koji je putovao Titanikom u prvoj klasi. Bili su u braku više od 40 godina i bili su veoma vezani jedno za drugo. Kada je brod počeo da tone, Isidoru je ponuđeno mesto u čamcu za spasavanje jer je bio poznat i ugledan čovek. On je odbio da uđe u čamac dok god ima žena i dece koji još nisu spaseni. Tada je i njegovoj supruzi Idi ponuđeno mesto u čamcu. Ona je odgovorila: neću se odvojiti od svog muža. Gde on ide, idem i ja. Ida je zatim dala svoju bundu služavki i rekla joj: tebi će više trebati nego meni. Poslednji put su viđeni kako stoje zajedno na palubi, držeći se za ruke dok je brod tonuo. Njihova ljubav ostala je jedan od najdirljivijih primera vernosti u istoriji Titanika.